Žurdavcu Feđi ne trebaju mikrofoni, a ono stvarno, posle topova puške ne pucaju. Dobrodošao od srca, dobri naš pastiru ovaca duhovnog Svetog Save, poslaniku na njivi gospodnje, na njivi svojoj, ostavio si sve da bi danas bio s nama, otud je ovako velika radost i čast. I evo, kao što si običao, sunce sija, čekamo te da zagrmiš, dobro nam došao. Časni oci, braći i sestre, Hristos vaskrse! Danas mi je puno srce što sam ovdje sa vama, što vas vidim u ovako velikom broju, da na pravi način se obratimo, a ne ono onako preko onih malih ekrana. Hvala vam na ljubavi vaše što ste me pozvali, mene nedostojno, danas, na ovo lepo mesto koje i tako ime nosi. Vi svi znate ko sam ja, ja još to do duše nisam utvrdio, ali volio bi da znam da li znate ko ste vi. Pa ako vas ne mrzi da i to utvrdimo, neka podignu ruke oni koji su sa Kosova i Metohije. Hvala, hvala Bogu. Vidim da ima i oni koji ne znaju ko su. Pa da vam kažem, vaše trenutno mesto prebivališta, pa makar i par stotina dugo, ne znači da ste odatle. Svaka kornjača se izlegne na nekoj plaži i onda tako mala, glupa, nikakva kao i svaki reptil ili šta je već, oplovi ceo okean i vrati se na tu istu plažu. Zna gde je začeta. Izgleda za pamet nije potrebna pamet, nego nešto drugo. Svi mi i svako ko je Srbin, srpsko ime i prezime nosi, on je sa Kosova i Metohije. Bez obzira na to gde sada ili u proteklih par stotina godina živi. Zato bih vas zamolio da još jednom pogledamo kada pitam ko je sa Kosova i Metohije. Svi smo. Ako je, svi smo sa Kosova i Metohije. Volim kada ljudi znaju ko su, ali zanimljivo je kada neko pita čoveka odakle je, pa on kaže iz Šumadije, iz Vojvodine, iz Republike Srpske, iz Crne Gore, iz Amerike, iz Rusije i odakle god hoćeš, ali samo sa Kosova i Metohije. Iz JU, zemlje sa koju ponovo se vraćaš, iz koje si uzet, zato si iz. A sa je sa nebesa. Ne ide iz Kosova, nego sa Kosova i Metohije. Nešto čudno je u samom tom nazivu kada čovek kaže odakle je. Ja sam danas došao ovde da eto ljubavi vašoj se obrati. Mene je otac Milomir pozvao i od njegovog poziva ja više ne postojim u ovom svetu nego za ovo veče sa vama. Odbio sam sva gostovanja, nisam imao više ni jednu emisiju nigde, samo sam razmišljao o ovom susretu ovde. On me pozva i kaže, hoćeš li da nam dođeš, da nam držiš predavanje? Evo, rekao, pa kako neću doći, kad? Tako sam ga pitao. A bitno je da postoji volja. Sam konstatujući da se kosovski poziv ne odbija. I to tako uvek jeste. I tako uvek mora da bude. Poziv kosovski se ne odbija, nikad. Ni onda, ani sad, ani u buduće. Međutim, jednu grešku naš dobar otac, dobri otac Miće je napravio. Moram malo i ovako, ko svakog domaćina, da iskritikujem malo. Zvao me je da držim predavanje.
Gospodo srpska, vama niko nije kadar držati predavanje ovde. Vi držite predavanje drugima. Odavde je mesto sa koje se drži predavanje. I ljudi koji žive odavde i južnije odavde su ti koji ostalima drže predavanje. Može doći neko iz naše srpske Sparte, snage naše koje u poslednje vreme se uzdigla iz Crne Gore, takozvane Svete Gore, kako sam prozvao. Može doći možda neko iz Republike Srpske, iz Bosne, ima šta da nas nauči, da nas poduči. Neko iz inostranstva da nam priča o tome kako živimo tamo. Ali mi ostali, severnije odavde, nismo dostojni ovde držati nikakve predavanje. O čemu da vam predajemo? Šta da vas učimo? Da vas učimo veri. Vas koji ovde živite, da učimo veri. Šta je vera, braći i sestri? Vera je delo. Vera nije reč. Reč je samo kada se prepričava delo. To je jedina reč koja vera nosi. Vera mora da ima delo. Vera je hrabrost. Zapamtite šta vam kažem. Da ne može biti hrišćanin onaj koji nije hrabar. Nađite jednoga u Svetom pismu u Ohridskom proluku koji nije bio hrabar. Takvi su širili hrišćanstvo i takvi su sebe hrišćaninima nazivali. Mi gore. Mi se stidimo kada prođemo pored crkve da se prekrstimo. Sve gledamo da nas neko vidi. Ponavljam, severnije odavde živimo. Lako je biti Srbin u Srbiji, izgleda ni to nam ne polazi za rukom. Da vas možda učimo ljubavi. Tamo brat s bratom ne razgovara. Ljudi su se omrzli jedni na druge. U crkvu idemo kada se pogode posebni uslovi za to. Ako će recimo 1. maj da padne za vreme Strasne sedmice ili Veliki petak, pola crkve će biti prazno. Ako padne posle, neko će nam možda i doći. Kad bi ukinuli paljenje badnjaka, ko bi nam došao u crkvu? Vladika Irine jednom prilikom zaustavio kobasicijadu gore severnije odavde koja je bila u toku posta, govoreći Srbi. Svoje sveštenike kritikujemo, svoje vladike kritikujemo. Sami sa sobom se posvađamo i mi vama da pričamo o ljubavi, vama koji ovde živite. Možda bi mogli o nadi da vam govorimo. Ako se neko nada nekom boljitku i nečem boljem u životu, to ste onda vi. Čemu se mi gore nadamo? Popadije naše, severnije odavde, čime će da se požale kada dođu da razgovaraju sa popadijama ovde koje su južnije odavde? Retke su reči i dela koje mi severnije odavde možemo da uputimo vama, a to svakako predavanja ne mogu da budu. Imate vi vaše pastire ovde koji su sa vama, sa svojim porodicama, oni će da vam prede, oni će da vas uče, njih slušajte. Svaka čast svakom ostalom. Te stoga, ni ja kao jedan od tih severnije odavde nisam dostojan da držim predavanje, nisam došao tamo zbog toga. Došao sam da vam kažem tri stvari. Prvo i osnovno, upravo iz tih razloga, došao sam u ime svih onih koji su severniji odavde, koji danas nisu sa nama, koji gledaju volove i njive, koji traže opet poseban razlog da se dođe, da se bude sa braćom i sestrama. U ime svih onih kojima nije jasno šta je Kosovo i Metohija i ko su oni, jer i oni jadni, zbunjeni, misle da su iz Beograda.
da su iz Šumadije. Ne znaju, zaboravili su plažu svoju i u kojoj su se ispilili, zaboravili su kolevku svoju. U ime svih onih koji se za vas ne mole, koji su vas zaboravili, koji svoje brige gledaju, a ja to vidim. Ne govorim vam ovo da vas sablažnjavam, ja vam govorim ovo jer svi to znamo, svi to osjećamo, svi to mislimo. Treba reći to i glasno. Jer teško nama ako se pouzdamo u pogrešni. Dolazim i u ime onih koji se Bogu ne mole ni za sebe, a kamoli za vas. Ja to vidim. Kada kao sveštenik izađem na liturgiji, na velikom hodu, i spomenem naš narod stradalni na Kosovu i Metohiji, pa vidim da se tek poneko prekrsti u crkvi, na liturgiji. Ne razumem. I u ime Filipa Čukanovića, i on ne razume. I u ime svih onih koji su se verni odavde, ja sam došao, braći i sestre, prvo da vas molim za oproštaj. Oprostite nam. Oprostite nam na tome što ne znamo. Oprostite na što ne marimo, oprostite što se ne molimo. Ja mislim da svi sveštenici koji su se verni odavde, ni jedan sveštenik ne bi smeo da započne liturgiju dok prvo na praskomidiji ne pročita sva imena sveštenika koji ovde žive, njihovih supruga i njihove dece. Ja te molim, Oče, da ako stigneš u što skorijem roku, meni taj spisak dostaviš. Jer ja od danas pa dok sam živ želim tako da započinjem liturgiju. Jer vi ste svetonici naši. Bez vas mi ne postojimo. Misliš njiva da je u nebu gore, pa da nebu pripada? Ne zna gde je korenom vezana. Uprelestila se. Pa šta je briga ako je neko koren odseče? To se nje ne dotiče. Levčanine, Kosovo, će ti sutra doći. Šta ćeš onda? I u ime braće, sestre, svih oni koji na Vidov dan nisu na Kosovo, eto bar ta jedan dan u godini, oni koji su se verni odavde trebali bi da pokažu da mare za vas ovde i za one koji su južni odavde. Da bar na taj Vidov dan se skupe u Gračanicu i pomole zajedno iz ljube svoje braće i sestre. Niko im ne traži pare, nego samo pažnju i ljubav. Prošle godine na Vidov dan neki su i došli, pa su se popeli tamo na onaj kafić, na krov kafića, pa su zvikivali pesme, znate, oni su Srbi. A patrijarh služi u Gračanici preko puta, liturgija traje, ometaju liturgiju. To znači biti patriota, ali tako? Pa ja nisam znao sve do prošle godine i oni moji, a ja sa njima mučen, Planjani došli tamo pa razvili zastavu u Prizrenu dole. Slikali to, izbacili, sad su oni bitni, otišli, izbacili na društvene mreže i ostavili sveštenika dole i porodicu njegove da trpi posledice. Jel je to ljubav? Jer tako marimo? A dođeš mi jednom godišnje pa još mi problem napraviš, bolje mi dakle i ne dolazi. Na Vidov dan ne bi smela da radi ni jedna apoteka, ni jedna mesara, ni škola, ni jedan kafić, niti bilo šta se vernije odavde. Na Vidov dan svaki Srbin bi trebao da bude ovde, za početak. Mi litiju vodimo kroz grad, Srbi sede u kafani, žvaći one kašičice za espresso kafu. Poneki i slika malo da vidi ovaj, vidi neki cirkus, neki popovi nešto prolaze tamo, da se to izbaci na internet, možda bude imao više lajkova i pregleda. Tako je, braći i sestre. To je realno i vi to znate.
Neću priče da vam pričam. Prestali smo da marimo, a kad prestajemo da marimo, prestajemo da postojimo. Zapamtite da mi Srbi nismo kadri da postojimo ni na jedan drugi način osim na svetosavski način. Ili ćemo postojati tako, ili nećemo postojati nikako. Zato izumiremo u ovako brzom i velikom broju. Ono što preostane, što kaže naš vladika Nikola, eto, to će da peva Aliluja. Ovo ostalo u zemlju iz koje beše uzet. Ovo vam kažem, ne da vas sablaznim, nego još jednom da se ne pouzdate u nas. Ako nešto zatreba, pa da vas razočaram. Bolje da se ne uzdate u nas, pa da vas obradujemo. I obradujemo na pravi način. Jer samo je jedno uzdanje naše, a mi znamo to ko je. Jer vi koji ste ovde iz liturgije, izvirete. Još jednom, u ime svih onih koji nisu ovde, braćo i sestre, oprostite. Ja sam večeras došao ovde da kleknem pred vama. Pred kime ću ako ne pred vama? Ima li veće ikone od ove koja je danas preda mnom? Kad je Hristos, Sin Boži, Bog i čovek, pred svojim apostolima, pred onim koji će ga izdati, koji će ga se odreći, koji će se razbežati, koji neće verovati u njega dok ne stavi prst u rane njegove, kad je pred njima on kleko i prao noge, kako ja ovakav nedostajan pred vama takvima da ne. Teško onome pastiru, teško onome vođi koji ne kleči pred svojim narodom. Taj naroda dostojan nije. Pa eto i ja, jedan običan čitač molitvi. Ako me Gospod za to dao, onda budi to što jesi i moli se iz dubine duše i srca svoga u ime svih onih koji ne razmišljaju o vama i onima koji su južni odavde, ja vas molim da nam oprostite. Zapamtite šta sam vam rekao. Druga stvar koju sam želeo da vam poručim, jeste da vam se zahvalim. Da vam se zahvalim na svakoj vašoj žrtvi koju podnosite za nas. Ako vi znate ko ste i znate da ste sa Kosova i Metohije i da se nebesa ne ostavljaju, da drugi sanjaju da se na njih popnu i da se sa nebesa ne silazi, onda znate za to da treba život svoj dati. Ja sam danas ovde došao sa svojom porodicom, sa svojom suprugom, ćerkom i dva sina, da vide, da nauče ako ne znaju. Jer oni pitaju, tata, šta je to Kosovo i Metohija? Sine, ja ti to ne mogu reći. To ćeš morati osetiti sam. Zašto bi danas i jedna popadija sa svojom decom živela sama u Prizrenu ili na jugu Kosovske Mitrovice? Dok druge popadije žive po Beogradu, Kragujevcu, Nišu, Novom Sadu, slobodne da rade apsolutno šta hoće. Zar se ta popadija ne zapita zašto smo mi baš osuđeni da mi ovde sad spašavamo neko tu srpstvo, a nas se niko i ne seti, ni da nas pozove, ni da nas pita, oče, kako si, majko, treba li ti nešto? Imaš li šta ovoj deci? Evo, bar dođi kod mene kući, odmori se. Oče, evo, ja ću malo da te zamenim, bar nedelju dana na tvoje parohi, dođi ti ovde.
Ne, nego u redu je da drugi se žrtvuju i u redu je da drugi svoj život daju, a mi da živimo lagodno. Hvala Oče vašoj propadi. Hvala vama ocima, svetionicima našim i hvala monasima i monahinjama odavde i hvala vašim popadijama, vašoj deci. Vi i svima vama koji ste ovde i koji danas iz opravdanih razloga nisu mogli da budu ovde. Vi svoje živote ne dajete za džabe. Kosovo i Metohija nije neki mit, nije neka legenda, to je eskatološko pitanje za svakog Srbina. I ja verujem da kada Gospod bude došao, doći će da sudi narodu, neće da ih on okuplja negde po planinama ili po pustinjama ili na nekim terenima ili nekim zemljama gde ima, nego će svakom narodu u postojbini svojoj suditi. Sud će biti dole. Od nas, to jest ovde i južni odavde. Za svakog Srbina tu će biti Vidov dan u danu njegove smrti. Vi, braći i sestre, čuvate naše spasenje. I hvala vam na tome. Još jedno, treću i posljednju stvar. Sam došao onako nesebično i sa ljubavlju, neko bi rekao gordo i uobraženo, da vas molim za jednu uslugu. Kako to da mi severnije od vas koji smo u boljem nekom položaju, bar nismo ugroženi na i ovaj ili onaj način, da tražimo uslugu od vas ovde? E pa baš zato što ste vi zreli. U ime onih koji danas nisu ovde, a severnije odavde, ja sam došao da vas molim da nam pomognete. Da nam pomognete da sazremo, da razumemo, da naučimo i da osetimo šta je to Kosovo i Metohija. Da razumemo da smo mi Srbi bez Kosova i Metohije samo goveda koja pasu na zemlji Srbiji, što je rekao naš sveti otac i Nikolaj na Justin. Bez vere i bez identiteta. Ne može se drugačije postojati u ovome svetu. Zato nam je potrebno da nas vi naučite. Ne odustajte od nas. Mi smo jedan neverovatan narod koji je kadar da se promeni. Nažalost pod pritiskom, ali je kadar da se promeni. Do sada smo se promenili 100 puta. U posljednjih 50-60 godina pod naletom crvenog talasa dosta smo se odrekli samoga sebe i počeli smo od tada samo groblja da širimo. U miru, u svemu dobrom, ništa nam ne fali. Sve nam je dato, sve imamo. Škole se zatvaraju, vrtići, samo groblja rastu. Ljudi u depresiji, mladi se ubijaju. Problemi svuda, ljudi ne znaju, ne razumeju, ljudi se boje. Srećno oče tamo na Kosovo, vodi računa, pazi se. Ljudi moji, pa zar se, da se ja bojim da dođem jedan dan ovde, a vi živite tu, ceo svoj život. Jedni sa drugima, vi bližnjih nemate. Vi ćete se ovako spasti. Ovako, drugačije ne. Ja vas u to ime molim da našoj nezrelosti oprostite i da se vi za nas molite. Jer ako mi sazrimo, ako mi shvatimo, ako mi naučimo, a mi za vas počnemo da se molimo, onda će se sve promeniti. Do tada Srbi neće znati ni šta je desno, ni šta je levo, ni ko su, ni šta su, ni gde su. Gubit će se u porodicama, u gradovima,
u selima i inostranstvu, gde god da se nalazi. Nedavno, čega smo svi bili svedoci, što sam ja ovim stopalim mojima pozdravio, bili smo svedoci vaskrsenju naše bratske, sestrinske, kako god hoćete, Crne Gore, koja je iz kamenjara vaskrsla. O, radosti! Kakve litije, kako carstvo nebesko. Kada sam bio u deo tih litija, osjećao sam se kao Sveti Petar na preobraženje Gospodnje, kad je rekao: Gospode, dobro nam je ovde biti, neću odavde ići nigde, ovde sam kadar umeti, sad ovde, da mi bude kraj života, najsrećniji bi bio. Jer ne postoji veće punoće u životu. Lepo je imati i pare, i građevine, i cigle, i sve to današnji čovek što onako srlja da ima, pogotovo ovi mladi, lepo imati i tu moć i sve, a šta će ti to? Šta će ti to? Čovek što više ima, to više nema. Čovek što više Boga u sebi ima, to više ima. Najpoštovaniji, najcenjeniji, najveći ljudi bili su oni koji su najviše Boga u sebi imali, a najmanje sebe. Mi to još nismo kadri naučiti i nismo zreli. I u Crnoj Gori, iako se probudila ta verska svest, još uvek u hramovima mesta ima. Liturgijski, kad se utvrdimo, onda možemo reći da smo vaskrsli kao narod. Dok jurimo čuda po crkvama i manastirima, čudotvorce, duhovnike i tako dalje, još uvek smo nezreli, još uvek smo deca koje bez glave trče. Kada u liturgiji budemo našli svoj smisao, svoje spasenje, svoje postojanje, onda smo naučili mnogo toga. Onda puštamo Gospod da od nas nikakve gole ribare, nepismene neuke napravi apostole na kojima počiva temelj crkve. Evanđelje, braći i sestre, nije gotovo. Apostole su poznavali po delima njihovim, tako će poznavati i nas, kao što reče i moj brat i vaš pastir. Po delima, a ne po rečima. Evanđelje se završava tako što Gospod se obraća apostolima i kaže: idite u svet, propovedajte evanđelje. Delima. I onda ide prazno. Do kraja evanđelja ima još mesta da ispiše svako od nas svoje delo. Svoje životno delo. Stade Gospod i kaže: oprostit će vam se gresi. A ovi oko njega krenu da razmišljaju koji ovaj grehe što može opraštati. A on to razumevši kaže: šta je lakše reći ovome: sinko, opraštaju ti se gresi svoje, ili uzmi svoju postelju i idi. Dakle, čekam vas. Potvrdite vaše reči delima. Šta je bilo? Nemiste. Nema dela. E, ja ću moja da potvrdim. Sinko, uzmi svoju postelju i idi. Ozdravi čovek tog časa, uze svoju postelju i odi. Ako je to obećanje održao, onda će održati i ovo što se opraštanja tiče. I sve ona obećanja koje nam je dao. A bez ljubavi i bez žrtve jedni drugima da damo, u carstvo nebesko mi ući nećemo, bez obzira na parfeme, bez obzira na šminku, bez obzira na sve ono što mi mislimo da život nas čini živima. Biti živ i živeti, to nije isto. Ne znam da li me razumete kada govorim ove reči. I Sveti Vasilije je danas sa nama prisutan. Ovo nije
crkva posvećena Svetom Vasiliju Ostruškom. Ovo je posvećeno ljubavi i delima njegovim, zarad Hrista. I svima onima koji kreću njegovim stopama. Stopama ljubavi, podviga ličnog i liturgije. Sveti Vasilije Ostroški posebno je dotakao moje srce. On je meni pomogao kada sam mlad bio da oca izlečim od alkoholizma. Rekao sam mu, Sveti Vasilije, pomozi ili nemoj. Otac je rekao taj dan da više neće nikad piti i nikad više nije uzeo čašicu da popije. A život ga mazio nije. Iz rata se sed vratio. Sveti Vasilije Ostroški čini i dolazi na svačiji ostrog. Ostrog duše vaše. Ostrog podviga našeg. Jel on na ostrogu odbitava? Ako je u nama metropola, ako je u nama džungla, ako je nama sve ono što ne treba, on tu doći neće. Tražite ga, braći i sestre, gde god u vama i naći ćete ga. Ja znam šta priče, možda vam ove priče izgledaju već ispričane. Čuli ste jedno, drugo, treće, razna čuda, ali ja vam pričam iz života, ne pričam vam ja na pamet. Blagoslovom mog episkopa, ja sam skoro više od, ja ne volim da pričam o ovome, izbegavam, ali vama ću reći danas ovde. Pred vama tajne nema. Dakle, blagoslovom svog episkopa, ja sam sad već skoro 10 godina bavim čitanje molitva isterivanja đavola iz ljudi. Nije to ništa novo, nije to ništa, Gospod je o tome pričao. Gospod je to činio, rekao je da oni koji dolazi ime njegovo moći će da zapovedaju tim zmijama satanskim. U trebniku knjigama koje mi sveštenici imamo, imate molitve svetih vrača, molitve svetoga Vasilija Velikoga, svetoga Jovana Zlatustog. Nijedan sveštenik u pravoslavnoj crkvi, a pogotovo u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ne može da započne krštenje dok ne pročita 5 molitvi isterivanja ili odricanja, kako mi to nazivamo. I jako je bitno da se pročitaju svih 5 molitvi. Ja sam svakog ponedeljka, prethodnih 8 godina, jer to je, nažalost, meni malo mi nedostojno, moj maksimum, čitao velike molitve za one koje pate od takve muke koje je zadesio, koji su vezani okovima satanski. Predamnom su leteli, penjali se u zid, visili sa plafona, menjali oblike. Jedan mi je iz demon se obratio iz jednog vladića, rekavši da ti nema ovog Stefana i Vasilija, sad bi te zubima zapio. Despota Stefana, mog u Kuporinu i svetog Vasilija Ostruška. Stoje i čuvaju me, samo ti, sin ko radi svoj posao, ostavi ti nama ovo. Da vidite kako se grči sila vražija na molitvi, na reč ljudsku, svešteničku. Neka vaše da bude da, neka vaše ne bude ne. Što svežete na zemlji, bit će svezano i na nebu. Što razrešite na zemlji, razrešeno će biti i na nebu. I to se obraća ne samo nama sveštenicima, nego i vama isto. Zašto danas ljudi nemaju svoju reč i tu jačinu? Zato što današnje žene, majke, malo, pa im kletva iz usta izađe. Zato što po vračarama idemo. Odlazimo. Pljujemo ponovo na krštenje kojim smo kršteni i na onog đavola na koga smo pljunuli na krštenju ponovo mu okrećemo i širimo ruke. Pored ovakvih crkava, ovakvih sveštenika, pored
takvih čuda koji kao spomenici dotiraju kroz vekove da svedoče gde je svetinja. Mi idemo u neke mračne kuće mračnih ljudi slušajući nerazumno šaputanje i još im dajemo pare. I onda posle, oče, pomagaj. Tražio si đavola, našo si ga, sad šta ćeš? I sve ovo što vam kažem, ovi ljudi jadni mučeni koji su došli kod mene na te molitve, đavo je ušao u njih jer su išli kod upravo tih vračara, gatara, raznih hordi, demonskih sluga, satanskih u raznim obličijima, i to kad su bili nekršteni. I tako u nevolju upali. Služiš ili Bogu ili đavolu. Zato ovo vam govorim, ne da vas uplašim, nego da vas upravo utešim. Ako je Gospod obećao da nam neće dlaka s glave faliti i da smo bitni od svih ptica ovoga sveta i od svog cveća ovoga sveta, on će to ispuniti. Ako je pravednog Lota spasio iz grada koji je osuđen na pomor i obećao da će svakog pravednika spasti, spasti i vas i nas. Ovo vam kažem, da se ne sablaznite i da ne računate na pogrešne, da prestanemo više da gledamo na vlast, kakva god, koja god da je, da gledamo u narod, ali stran ili naš, severnije, zapadnije, južnije, nego da jednom u životu shvatimo da jedino naše uzdanje Gospod Bog, njegovo telo i njegova krv. Amin. I da kada se pozdravljamo da kažemo Hristos između nas i da taj Hristos bude između nas, a nevolje, pa nevolje mora i doći. Zar mislite bez krsta u vaskrsenje? Lomio je on mene, ne sekirajte se. Razboljevo sam se od svakakvih bolesti. Neizlečive sam bolesti dobio, pa me Sveti Vasilije potpuno iscelio. Imam i nalaze, samo to je više glupo je pričati. Čovek u početku kad otkriva veru, pa mu se desi nešto čudno, pa onda joj, znaš šta mi se desilo. A kako si u veri, više ne možeš ispričati čuda koje ti se desilo po evanđelju. I mnogo još priča ima što se desilo, što u sve knjige ovoga sveta ne bi stalo. Nemoguće je. Ja kad vidim moj život, vi ne možete da shvatite. Šta su sve te sile demonske radile? Jedna mi je devojka došla, ja noću zaključan u manastir, čitam molitve, đavo je baca na sve strane, iz nje mušice izlaze, rojevi, kao pčele. I ona beži, trči po crkvi. Ja čitam molitvu. Šta me briga? Neko on radi svoje. On radi svoje, ja radim svoje. Dođe do vrata manastira i stade. I dubokim glasom kaže, Stefane, pomeri se, pusti me da prođem. Pomeri se, pusti me da prođem, beži od mene. Neko kao da je uhvatio za kosu i vuče je ovako po crkvi, dovuče je ispred mene. Čitaj. Čitaj, pope. Čitam. Amin. Ovo vam kažem, još jednom, jer najviše u Svetom pismu imaju te reči koje govore, ne bojte se. Ja sam s vama. Jer tako, Gospode? Amin. Moje je da čitam, tvoje da delaš. To što patite, to što vam je teško u životu, to tako treba da bude. I ti ljudi oko vas koji su tu da vas iskušavaju, i oni tu treba da budu. Jer da njih nema, kako bi se proverilo od čega ste? Od čega smo? Oni su ta vatra koja prži naše nedostatke. Pa ako žena bukne lako, ili se iznervira, ili šta ja znam u kući, ili nervozna je, ili joj fali ovo ili ono, to te smirenju uči. Mlitavi smo postali, bljutavi,
I zato smo pušteni sami sebima da nas pogaze. Jer šta se dešava sa solju kad obljuta? To se dešava sa nama danas. Kad kažem sa nama danas, ne mislim samo na nas, Srbadiju, iako sam ja ovde zbog vas, nego mislim na ceo svet. U svetu više u ljubav ne veruju. U ljubav veruju kao u neku legendu od Deda Mraza. Ne znaju da je ljubav žrtva. Koliko razvoda danas brakova ima. Loše odgojene dece. To će sutra, kakav primer smo im dali. Pazi sine, gde hodiš, otac govori sinu, a sin kaže, pazi ti oče, gde ti ideš. Jer ja idem tvojim stopama. Što mi ti pokažeš, ja ću da činim. Ostavite vi svet gde on ide. Svet ide gde on misli da treba da ide. Verujte mi da ne zna gde ide. Vrte se u krug. Oni koji su najmanje kadri u ovom svetu govoriti kuda treba da ide, oni govore kuda ovaj svet treba da ide. Pa se traže načala životna koja je teško dostići. I onda ljudi, pošto ne mogu da dođu do tih ciljeva koji su im nametnuti putem telefona, interneta, medija i svega ostalog, onda ljudi besni. Tako nastaje bes u ovom svetu. A bes u crkvenoslovenskom je demon. I onda su ljudi svi besni. Sve hulk do hulka. Ne smeš da se javiš, ne smeš da kažeš, uj čoveče. Ne daj Bože da ne kreneš u Beogradu na žuto svetlo. On već stoji na sireni, čeka te. Da te opsuje sve po spisku. Ako ti je lakše, druže, psuj. Evo, se ja ću da stojim, ti psuj se i onda da nastavimo dalje svaki svoj put. Moj otac je trke vozio i imao je sa Fićom osvajao kupove Jugoslavije. Mereno vreme na trci 169 km na sat. To je mereno vreme na trci, 750 kubika. Taj motor može da izdrži tu jednu trku ili možda ni tu trku. E tako ljudi koji forsiraju život. Frizirani ljudi. Samo na silu, može, idemo, cepaj, drži, ja ovo, ja ono. Liturgija, braći i sestri. Nedeljom u crkvu. Dođem nervozan, jedva dođem, jedva ustanem, 100 izgovora imam, ali sam došao. Ne volim onog popa ni da ga vidim, a kamo li da ga slušam. Ni oni se ne vole među sobom. Kad se pogledaju, vidim im u licima kako jedan drugog jedu. A neki se prepoznali. Ali liturgija miri. Pre crkve ja se posvađam sa popadijom, čoveče, hoćemo oči jedno drugo da iskupamo. Dođem na liturgiju, posle liturgije, gde ste ljudi? Sreća, radost, a na liturgiji noge bole, pa se premeštaju. Pa ovaj pop ga tupi ovde pola sata. Pa ovaj hor nema pojma da peva, pa de baš dođe ovde, pa sad sam mogu da uradim to i to. Nisam bio na liturgiji. Možda sam bio fizički, ali psihički sam bio svuda, samo ne na liturgiji. Pa vidi žena torbu neke udeova ovo kupila. Đavo radi svoje, da te omete. To što on vrišti kad mi čitamo molitve, tako. Ne vrišti on da on pokaže svoju moć, nego da pokaže svoju nemoć. I da mene zbuni. Da se ja uplašim, da ja ne čitam molitvu do kraja. Cvili, brate, pišti, krešti, radi šta hoćeš, ja svoje čitam i ćao. Tako isto je na liturgiji. Ja sam pre nosio naočare, imao sam dioptriju -6, posle sam se prevario pa sam operisao oči. Baš mi je bilo lepo na liturgiji kad skijem naočare. Ne vidiš ništa. Što manje vidim, to bolje. Imam jednog teču i mislim to mi dođe neki deda i sad moj otac kad se skupi sa svojom braćom u vate između dve vatre ove starije, pa njega krenu da ga
da se šale sa njim, da mu pričaju sve i svašta, a on naglo samo isključi aparat. Pričaj, brate, šta god hoćeš, ne smeta mi. E, takvi da budete na ovaj svet. Isključi aparat, skini na oče. To je bešće ima neka pesma, isključi aparat. Da. Kad uopšte. E, eto vidiš. I isključite, braćo i sestre, aparate, sve redom. Poisključujte prvo telefon u crku, nemojte da nosite kad dođete na liturgiju. Poslušajte me, znam šta pričam. Telefon je tu, ja to zovem elektronska bukagija. Preko nje se obraćam ljudima zato što znam da svi nose. I najlakše ću tako da dođem do vas. Razlog zašto večeras nisam prenosio ovo uživo, jeste zato što su mnogi čekali taj uživo prenos. E pa neću. Hoćete, čujete predavanje, dođete. E pa ne može sve na gotovo. Ne, nego mi ćemo, ne mogu da idem u crkvu, ja ću da čekam ovaj prednos na TV hramu, bit će tamo prednos, pa ću ja da sednem, pa ću uzmem kafu ili čaj i onda tamo slušam, lepo đakoni pevaju, pojačam, imam one zvučnike, one velike, o, pa će to da bude kao da sam ja u crkvi. I ja kažem, i kad krede pričešće, šta će da jedeš televizor, šta će da zemaš tamo? Šta ćeš onda? Ajde baš u ekstremnim slučajevima ili tako, aj to mogu da razumem. Ali ljudi se navikli, možemo mi tako. U jednoj emisiji sam bio, pa tamo kažu virtuelna crkva, objašnjavajući šta ja radim, a ja nisam pregledao taj materijal, kako me to potrefilo, i sad za Vaskrs su posle ponovo došli sa TV Prve, i onda sam im odbrusio. Virtualna crkva ne postoji. Crkva je zajednica koja se zasniva na ličnosti i ličnostnom odnosu između Boga i čoveka. Kroz Gospoda našeg Isusa Hrista. Direktno kroz krv i telo njegovo. To je naša crkva, to je naše postojanje, to je naš identitet. Sve ostalo nije to. Šta bih rekao vašoj ljubavi večeras, osim da vam eto to prenesem, da vas molim za oproštaj, da znate da ima nas koji mare i kojima je krivo što je tako. Da vam se zahvalim na vašoj dosadašnjoj žrtvi. Ljudi vole kad im se daju zahvalnice, odlikovanja, činovi, malo pre smo pričali o tome i tako dalje. Možda podsvjesno, ipak voli čovjek da mu se kaže, znaš, svaka ti čast. A to se jednom narodu, pogotovo stradalnom, nikad neće desiti da ga neko časti. E zato vam se ja zahvaljujem. I u ime oni koji ne znaju, koji će tek shvatiti, i u ime oni koji zaista to znaju i koji sve čine za vas ovdje. Kosovo i Metohija je naš Jerusalim. Mi se okrećemo prema istoku kada se molimo Bogu, mi se okrećemo prema Kosovu i Metohiji kada se molimo Bogu. Svi oltari Srpske pravoslavne crkve okrenuti su prema Kosovu i Metohiji, prema Vrama. Kaže neko, da li će da izgubimo Kosovu i Metohiju? Ako mene pitate, mi smo izgubili to. Izgubili smo u srcima našim, kad ne mislimo. Kad se ne molim. Ja se referenduma bojim. Jer znam stanje u Srbalja, severnije odavde. Ali se Bogu molim da ta snaga se probudi. I da ustanemo kao što ustala Crna Gora. I da krene preumljenje iz Šumadije, iz Beograda. I da se širi dalje. Mnogi ljudi, sad mi slušajte, pošto tamo ste na tom internetu, tamo ima svega i svačega, ima dosta i laži, tamo se svašta plasira. Mnogi ljudi pokušavaju da zbune narod gurajući razne priče. Toliko se priča o smaku sveta, o kraju, Antihristu, svemu ostalom, da čini mi se da ništa više nema više pregleda nego to i Vračare. Dobro, starlete, one su uvek poznate, popularne i tako.
Dakle, ne smemo da dajemo više značaja tom duhu od Boga. Nije đavo jači od Boga. Ni u ovom, ni u bilo kom drugom svetu. Zar ako đavo povlači svoje poteze, zar mislite da Bog ne povlači? U ovom izboru našeg patrijarha Porfirija ja vidim Božji potez. Složit ćete se. Ja duboko verujem da Gospod Bog čuje molitve onih koji treba da čuju. Ali to mora da sazri. Potrebno nam je vreme koje nemamo. Potrebno nam je da brzo zrimo. Bio sam malo po svetu pa sam video kako prave banane izgledaju. To uopšte nisu banane koje mi jedemo ovde. Jer se ove banane ovde stavljaju neku komoru za brzo sazrevanje tamo pod plinom i tako dalje. I onda budu i velike i žute i svakakve. Ali u odnosu na prave banane one su bezukusne. Kao kada pojedete paradajz u sred zime, stigo ne znam odakle, ukus nema. Miris nema, ima izgled paradajza, boju, ima sve, ali nije to to. Tako i čovek kada sazre tako brzo, ne može da sazre kvalitetno. Ali mi nemamo tu privilegiju da sazrevamo vekovima. I potrebno nam je da krenemo, da odlučimo za početak, da krenemo na liturgiju, da podržimo ove naše oce koji su ovde pred nama i oni koji nisu mogli da dođu večeras, a koji ovde žive sa vama južnije odavde. Da ih slušate, ruku da im ljubite, da negujete jedne druge i da se volite. Takav narod ima budućnost. Za drugi narod me ne interesuje. Ne zanima me. Ja sam sveštenik Srpske pravoslavne crkve, ja mislim o svom narodu. Uopšte neću da se bavim ni Albancima, ni ovim narodom, ni onim narodom, ni njihovim delima, ni... To mene ne interesuje. Neko oni rade svoje, a mi da radimo svoje. Samo tako, braći i sestre, mi imamo budućnost. Ja vam se još jednom zahvaljujem za svaku vašu žrtvu, za svaku vašu ljubav. I molim vas da nam pomognete, jer morate biti i vi jači da bismo bili i mi, da bi se oslonili, jer vi ste naša starija braća. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse!
sad je drugo sve. Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Hristos vaskrse! Ajde, priđite na čelima te kraje. Da sam bio tvoj, samo tvoj, lepši bi bio život moj, život moj. Some people.